vrlo me pažljivo poslušajte. Je li, Miloševiću, da te pitam, jel ti mnogo piješ? Ja, što sam umoran. Gladak i mek, što sam se ovdje razdalio ovako. Kod da je Hadži Pešićka neka riba, jel? Da li se nisi prala ili ti se desilo slučajno, ne znam. A Markovićka, kada jurite nekog svog prijatelja da malo pišne po vama, da se tako izrazim, uzmete i trljate, da morate da drmate mnogo jako, ne bi li ste je istresli. Možete čak i u neku hranu da ga stavljate, nemojte da ga stavljate u usta, to nam nije baš preporučljivo, već u uvo, guza neće imati mrave. Umočite, slobodno, ništa ne boli. To može da se stavi gde god mislite da treba da se stavi, ponekad ume toliko da se usmrdi, masa ljudi se i ne kupa. Pati skote zbog lepote. Šta mi se desilo s frizurom? A onda mora da su neke droge. Perem peglom, čistim, sve radnje radim. Srbija. Probajte da ga stavljate u meso, pa ko pre uđe u kuću. Da li pogrebnik, da li supruga. Što ponekad bude jedno te isto, jel? Ja.